Pa mi imamo 4 odeljenja 8. razreda i imamo odeljenje 8. razreda u Pilici, u izdvojenom odeljenju. Ukupno učenika imamo 98 i ukupno na probni završni ispit je izašlo 96 učenika. 2 učenika su bili sprečeni da izađu u današnjem danu. Kako protiče samo testiranje? Testiranje protiče fino. Primetili smo deca, nisu mnogo opterećena, bila matematika im je bila malo napornija. Kažu da im je srpski malo prošao lakše, a za kombinovani ćemo videti. Što se tiče samih testova, kada su oni stigli? Testova je ministarstvo spremilo već jedno 15 dana imamo napred. Pošto je bilo planirano ranije da bude ovo probni završni, odložili su ga zbog svih ovih uslova korone. Bili su kod nas svo vreme, mi smo ih regularno po svim propisima, pravilima kako je ministarstvo propisalo, tako i podelili. Supervizor je bio tu. Dežurni nastavnici, svi su obavešteni, znači sve smo uradili po onim propisima koji su zahtevani, ne samo kriznog štaba koji je izdao, nego i ministarstva i vlade, i broj dece u učionicama, i dežurni nastavnici, i pravila, i zaštitna, znači sva ova oprema i od maski i od svega, znači sve smo ispoštovali. Kakve rezultate očekujete od njih? Pošto su, oni nisu išli redovno u školu. Nije jednostavno učenicima najviše, svakako. Oni nemaju neposredan rad koji je direktan rad i od kojih od najviše od nastavnika i mogu da nauče u samoj školi. I pre ovog, znači, posebnog plana i programa koji sada izvodimo, imali su grupe A i B, ali su koliko toliko uvek jedan dan bili u školi i mogli su da saslušaju nastavnika, da postave potpitanje, da postave pitanje. Ovaj sad trenutno rad online nastava, mi smo stvarno uložili, ajde da kažemo, neke napore da to dovedemo do nekog nivoa, da bude redovnost, da su prisutni svi nastavnici, da zahtevamo od učenika prisutnost na časovima, redovnost nastave, ali ipak ja mislim, odnosno i svi stručnjaci, da to nije neki nivo, odnosno ne može neke ishode koji bi želeli u normalnom radu, u neposrednom radu da imamo. Svakako deca neće imati ono znanje koje bi dobili da su u neposrednom direktnom radu ovde u školama, ali ipak koliko toliko imamo vezu sa decom, trudimo se, svaki dan smo s njima, oni s nama, tu su i roditelji u našim učionicama i oni prate naš rad, svi imamo pomalo nekih zamerki, eto ja se trudim i nadam da možemo normalno da privedemo ovaj kraj u online rad i da ćemo krenuti neki neposredan rad, barem od tog 19. I samim time će i osmaci kao završna generacija imati vremena i da poprave svoje ocene i da još nešto nauče novo ovde direktno sa nastavnicima, što je i suština ovog procesa. Pa trenutno je po posebnom planu i programu se radi, znači učenici od 1. do 4. razreda se nalaze u školama, oni imaju rade u 2 grupe, prva grupa znači ima 4 časa, grupa A recimo, a grupa B ima 3 časa i rade ujutro od 8 do 15 do 1. Učenici drugog ciklusa od 5. do 8. razreda su trenutno na online nastavi.